gost danas je predsjednik stranke Slobode i pravde, Dragan Đilas. Dobar vam dan i hvala što ste došli među nama. I sad, ne znam da li ću pogrešiti ako kažem tema ekonomije, ali svakako tema poskupljenja, tema toga je li moguće živeti i hraniti se po ovakvim cenama je sada izgleda došla i do vlasti. Vidimo da užurbano se radi na tome da eto, snize se cene nekih proizvoda. Kasne li, koliko kasne takve akcije i hoće li oni biti i na kakav način dovoljne da se eto, poboljša bedan životni standard građana? Prvo, bilo šta što država radi kasnije već godinama, nažalost, ne radi ni dalje. Ekonomist Emir Tlakićević juče objašnjavao da za stabilnost cena i opšte privrede je najvažnija stabilnost u državi. Vi imate neke parametre koje treba da ispunite da biste opšte mogli da pričate o tome da se izborite s inflacijom i da možete da funkcionišete. Prvi parametar je taj, stabilnost u državi. Da li ga imamo? Nemamo. Drugi je prestanak neselektivnog deljenja para, štampanja para, zaduživanja, pa davanja para. Da li imamo to? Nemamo. Mora da imate jasnu antimonopolsku politiku, su mnoge cene kod nas jako visoke zbog monopola. Da li je imamo? Nemamo. I poslednje, da li imamo kontrolu strukture cena? Nemamo ni to. A mi dve godine već predlažemo kao stranka Slobode i pravde da po ugledu na Kanadu, recimo, 100 proizvoda koji se najviše prodaju u ovim lancima, vidimo šta je struktura cena. Koliko proizvođač, koliko posrednik, koliko trgovac, kako smo došli do te cene. Dobro, vlast to je kod nas neka najveća tajna, naročito kada su trgovačke marže u pitanju. Pa da, zašto je to tajna? Daj da vidimo. Ljudi koji se bave raznom proizvodnjom ovde znaju da to što prodaju svoj proizvod, da li to bila jabuka, šljiva, bilo šta, prodaju po jednoj ceni, onda kad pogledaju prodavnicama, to košta 2,5 puta više. Da vidimo ko to zarađuje, ko te pare uzima. To što vi smanjite od 10 proizvoda jedne vrste, znate da imate 10 jogurta, 10 mleka u većini ovih hipermarketa, jedan. Pa to ništa ne znači, to će se proda, ostane ovih 9 po cenama koji postoje. Da, evo, videli smo u našoj priči, dakle, ljudi koji dođu najpre ujutru, razgrabe taj jeftiniji jogurt i to zaista jeste, kao što smo i počeli s time, i zaista jeste pokazatelj toga koliko ljudi teško žive ako će doći da kupuju. Gospodin Nikolić, to je taj model koji je Vučić propagirao pre jedno, ne znam, godinu dana, kad je izašao na televiziju jednom od ovih stotina puta i rekao da je on zvao NIS i proizvođače benzina i da cene idu u rikverc. Tako je rekao, od večeras cene idu u rikverc. Ja bih rekao da je rikverc, to bi rekao naš narod, propao. Nema rikverca što se tiče cena u Srbiji. Očigledno taj menjač na rikverc ne radi. Rade samo ove brzine četvrta i peta, ova najveća brzine gde je pun gas. Jer ovde mi danas imamo podatak da je inflacija u Ukrajini 8,% kod nas i dalje preko 13. Ukrajina u ratu godinu i po dana. U celoj Evropi inflacija u Srbiji je među najvišim. Znači, nema to uvoza iz Evrope, pošto je to tako. Jednostavno, to je jedna cela slika, a ekonomija na ekonomiji se sve vidi. Tu ovo možete da pričate politički malo ovako, malo onako, obećate, ne ispunite. Ovde se sve vidi. Ljudi znaju šta mogu da kupe u prodavnicama, ljudi koji se bave privredom znaju koliko su im troškovi, znaju da rastu cene energenata, nema nikakve stabilnosti, nema sigurnosti, znaju kako se banke ponašaju. A o svemu tome smo mi iz stranke Slobode i pravde pričali, jer ovde ekonomija obično bude negde sa strane dok ne dođemo u ovu situaciju, a onda shvatimo da je to jedna od najvažnijih stvari. Da, bio mi u ponedeljak ovde Boban Stojanović i on je primetio je taj jedan apsurd, a to je da u najsiromašnijim sredinama, u sredinama gde ljudi najteže žive, raste podrška ovoj vlasti. Na čemu vi zasnivate taj vaš optimizam da će u stvari ljudi da primete i da pogledaju zaista u svoj novčanik i da pogledaju šta mogu da kupe i da pogledaju u svoj frižider u odnosu na propagandu koja im se servira? Malo ljudi u ovoj zemlji, političari posebno potcenjuju ove građane. Nekad se ponašaju posebno vlast prema njima, kao da oni ništa ne razumeju, da dovoljno sa tih svih medija da ih bombardujete informacijama, da će oni zauvek da veruju u te stvari koje govorite, pa vi pokrivate kao vlast vjerojatno 80% tog informativnog prostora i sad možete svašta da im pričate. Pa nisu ljudi glupi, shvataju oni kako žive i da li im je bolje, da li im je gore, koliko im treba novca, šta najviše raste od cena, da najviše raste ono na šta najviše troše pare, a opet s druge strane, podrška vlasti jeste veća među tom populacijom, zato što ima manje informacije, ali nije to baš tako kako neki ljudi razmišljaju i kako misle. Ja sam siguran da se to menja i to je jasno na kraju krajeva i po svemu što se u Srbiji dešava poslednjih godina i po dana i po svakom istraživanju, ali i po tome što razgovarate s ljudima pa čujete
šta danas misli, da jednostavno shvataju da ovo više ne ide u dobrom pravcu, makoliko ih vlast ubeđuje suprotno. Ne bih ja to nazvao optimizmom, pre svega, ja bih to nazvao nekom realnošću u kojoj mi živimo. Jer i kad se promeni vlast, novoj vlasti biće potrebno jako puno rada i mnogo hrabrosti da se izbori sa svim što nas zatiče. Mi smo usvojili deklaraciju koju smo nazvali Deklaracija protiv propadanja Srbije, gde smo prvo rekli kakva je situacija. Pa mi znamo kakva je situacija. Mi znamo da su porasle cene hrane, što reče vaš kolega Ćulibrk, 56 ili 58% za 3 godine. Plate nisu porasle toliko. Mi znamo da je svaka porodica u Srbiji zadužena sa 1000 evra samo za ovih 9 meseci, da je dug 35 milijardi evra. Mi znamo kolika je inflacija. Mi znamo kakvo nam je stanje što se tiče nasilja koje je preplavilo ovu državu. Pre 10-12 godina, kad pitaju koji su problemi u Srbiji, niko nije pominjao nasilje. Danas je ono tu. Kriminal, korupcija koja razdire sve živo. Znači, plate nastavnika, lekara koji odlaze. Danas čitam, evo baš kad sam dolazio ovde, Kuršumliji hoće da grade stadion. Ja sam bio 5 puta u Kuršumliji za godinu dana. Tamo ima možda sad 7-8 hiljada ljudi koji žive. Kome pada na pamet da toj takvoj Kuršumliji, umjesto da pokrene poljoprivredu, da pokrene neku privredu, da pomognemo subvencijama takav kraj koji je na vrlo osjetljivo mesto što se nas bezbednosti tiče, da gradi fudbalski stadion. Bio Vučić, rekao stadion i to je stadion. Jesu neki fenomen sam za sebe, ali ja vas sada slušam. Vi ste napravili ovu deklaraciju, imate 8 tačaka, čak sve te tačke i nisu u ekonomskom propadanju. Nisu, ali propadanje je u svakoj oblasti. Da, ali mene zanima, je li vi imate plan? Dakle, da li vi danas vašim biračima možete da kažete da ovo sve što živimo danas, ovi svi problemi, pa da li je to u vašoj deklaraciji, da li je to nasilje, da li su to nasilni reality programi, da li su to gostovanja ljudi koji su sumnjičeni za krivična dela po televizijama, dakle sve ono što gledamo svakodnevno, da li je to uklanjanje kladionica od škola i slično, i slično, i slično, pobrojeno je mnogo toga. Jesu li to rešivi problemi? Apsolutno. Evo, uzmite jednu oblast, ja ću vam za 2 minuta mogu da vam kažem više rešenja iz koje će biti jasno da se ta situacija menja. Pa mi se zadužujemo enormno po jako visokim kamatama. Naša vlada danas uzima čak kredite od komercijalnih banaka za 8-9%. Znači, ne postoji posao koji to možda omogući. Šta treba da uradimo? Moramo da stanemo s zaduživanjima, napravimo pregled šta nam zaista treba, infrastrukturni projekti da, da vidimo koji, da li su svi neophodni, da li svuda mora da bude pun profil autoputa po 3 trake ili može po 2, da li su nam potrebni fudbalski stadion? Ja mislim da nisu. Ajmo da gledamo koliko trošimo para na korupciju. Danas je u svakom biznisu u Srbiji sa državom je zarada od 50 do 80% neko uzima sa strane. Kad to isečemo, ostaje nam pare u budžetu. Rekli smo kako možemo da promenom modela finansiranja zdravstva povećamo plate. Primenjen u Crnoj Gori, ima ga i u Britaniji. Jel radi? Radi. Znači, kad to sve pogledate, kad kažemo dobro, hoćemo strane investitore, hoćemo ozbiljne, oni koji će daju platu iznad prosečne i omoguće sindikalno udruživanje i rad i poštuju ljude, pomoći ćemo i stranim i domaćim. Oni koji hoće da samo iskoriste manuelni rad, da izvezu skroz to bez ikakvih troškova ovde, po nekim dumping cenama, pa tamo se negde ugrađuju. To nam nije potrebno. Za sve to neophodno se uskladimo sa Evropom. U vašoj emisiji gostuju ljudi iz privrede i svako ko radi sa Evropskom unijom vam kaže da ima ogromne probleme već sada zbog toga što se mi nismo uskladili sa Evropskom unijom. Evo, ja sam donao jedan primer i sve to kad uradite, onda menjate ovu situaciju o kojoj ja sad govorim. Uz povećanje plata nastavnika, zdravstvenih radnika, socijalnih ustanova, vaspitačica, koje takođe imamo samo kad malo prištedimo na ovim besmislenim stvarima tipa fudbalskog stadiona u Kuršumliji. Ali to sve ne može bez bliske saradnje sa Evropskom unijom. Da li je njihov odnos prema nama 30 godina u redu? Nije. Da li je vrlo često licemeran? Jest. Jer mi smo evropski narod, mi smo dali krv, živote, sve smo dali za slobodu Evrope. A zašto onda je tako? Pa zato što oni gledaju svoje interese i zato što kažu ljudi ovo su pravila, vi nećete ta pravila, nećemo da imamo veze sa vama. Ali na nama je da dobijemo taj pečat evropski. Ne treba mi da uđemo u Evropsku uniju da bi, sad ne znam šta, nama je to potvrda da mi živimo pristojno. Kao što vi sigurno kad vam dođe vaši prijatelji iz inostranstva, meni dolaze posle nema često uglavnom iz Beča, iz Nemačke, kad uđu naše prodavnice se šokiraju cenama, pošto su veći nego u njihovim prodavnicama, a njima plate 2,5 puta više. Znači, mi to hoćemo. Ja ću vam pokazati da bez usklađivanja sa Evropom nema napretka.
Zaborali su svi pre godinu i nešto dana, to je bio, mislim, 15. maj prošle godine. Aleksandar Vučić rekao, skočit ću u bazne na Tašmajdanu i to u delu ako dobijemo tu investiciju. I ima objašnjenje, to je Informer objavio, da ne bude Informer samo da je objavio, objavili su svi i ostali. I vi vidite, ovde kaže, očekujemo odluku jednog poznatog i ozbiljnog proizvođača automobila da li će investirati u našu zemlju, još dve su u konkurenciji, mi imamo najveće šanse. Jer skočio u bazen Aleksandar Vučić. A nije. Dobro, šta hoćete da kažete? Ali nije, ne zbog toga što on često ume da obeća pa da ne ispuni, to smo navikli. Nego zbog toga što taj investitor zaista nije došao. Nijedan ozbiljan strani investitor, veliki, neće doći u ovakvu Srbiju, neusklađenu sa Evropom, sa ovim stepenom kriminala, korupcije, sa svim tim što mi gledamo svaki dan, sa tom agresijom koja postoji na ulici, sa nasiljem koji postoji svuda, sa nezadovoljnim ljudima, neće doći ovde. Moramo da napravimo zemlju u kojoj će oni dolaziti, zato što im se isplati, naravno, na prvo mesto i zato što imaju sigurnost. Da napravimo zemlju u kojoj naši građani osjećaju tu sigurnost i stabilnost. I onda vam neće otići iz zemlje. Počeli smo priču o tome kako je ovde propadanje u svakoj oblasti. Ovo su zvanični podaci. 2013. godine u gradu Beogradu, za Beograd smo izvukli, je broj rođenih beba u jednom danu bio 49,4 prosjek. Znači, oko 50. Broj umrlih u jednom danu je bio 55,6. Ajde da kažemo 55. Danas je taj broj rođenih beba tu negde. 408,6, znači 49. Ali broj umrlih 65,5. Pogledajte tu razliku. Negativan prirodan priraštaj. To znači da... To je naša realnost. Pa to je realnost, zato što je zdravstveni sistem takav, zato što ljudi loše žive, zato što smo svi pod pritiskom strašnim, o tome kako ćemo da preživimo. Ovde nema života, ovo je preživljavanje. Zato što ovde nema normalnosti. Rekao sam u vašoj emisiji, Srpska napredna stranka je ukrala normalnost u ovoj zemlji. Normalnost, pristojnost. Mi smo stavljamo bahatnost na svakom koraku, od parlamenta, od javnog života, od svega. I onda pokušavamo da rešimo neki problem izolovan. E, sad se moramo posvetiti školama posle ovih strašnih stvari koje su se desile. I sad ćemo sa decom da se posvetimo deci. Pa znate, toj deci i roditelji moramo ponuditi nešto. Mi ovde govorimo o obrazovanju, obrazovanje niko ništa ne ulaže, ali zato se ulaže u vojsku i na oružanje. Srbija se brani obrazovanjem, ne na oružanje. Decu, pre nego što pošaljete uniforme, dajte im besplatne knjige. Pre nego što, samo da završim, dajte im još, znam da previše pričam, još 30 sekundi i prestaću. Pre nego što im kažete, nemojte brzu hranu pored škola, dajte im besplatan zdrav obrok u školi. Pre nego što uzmete da ih testirate na drogu, sklonite im narkodilere iz školskih dvorišta. Pre nego što počnete da ih privodite zbog toga što imitiraju kriminalce, sklonite kriminalce iz javnog života da ne mogu to da vide. Kaznite ih. Nemojte da gledam onog sina od onog Panića, koji je valjda kum Vučićev, kako radi s onim Lamborghinijem šta hoće i vozi se i gazi i vređe policajce. Dobro, pošto to, nažalost, nije jedini primer. Hajde da malo pričamo o tome kakva će taktika biti u opozicionom taboru na predstojećim izborima. Jeste gledali ovo istraživanje koje je juče privuklo dosta pažnje, istraživanje agencije Stata, koje je, rekla bih, dosta dobro za vašu stranku. Vi ste na preko 9% podrške. Ali, odmah da kažem, to nije važno. A zašto mi nije važno? Pa zato što mi sa naših 9% ništa u ovoj zemlji ne može da promeni. Da li može da se promeni zato što je SNS nešto više od 30%? Zato što moramo da se udružimo svi. I mi, ako imamo tih 9, a možda imamo i 7, 8, možda i 10, mislim, ne znam ja to. Neko ima 4, 5, neko ima 3, neko ima 2, neko ima 4. Mi ne možemo ništa bez ovih koji imaju 2 i 3. Niti oni mogu bez nas koji imamo, nije važno koliko, evo, da ne reklamiram svoju stranu. Znači, moramo da se udružimo. Moramo da ljudima, da ubedimo onaj deo koji takođe postoji u istraživanju koji kažu neću da izađem. Ili onaj deo koji istraživanje Đorđa Vukadinovića kaže opozicija ne znam za koga, postoji opasnost da ne izađu. Znači moramo te ljude da ubedimo da mi znamo šta ćemo sutra da uradimo kad budemo vlast i da neće moći da prepoznaju tu zemlju kad ju porade sa zemljom gde danas živi. Ono što je dobro iz tog istraživanja. To je tih 36% SNS. E, to i hoću da kažem. Ako se kaže 36% za SNS, da li je to pokazatelj da je promjena moguća? A pogotovo ako se tome doda da je SPS na 7,3, ako se dobro seća. Ja ne bi bio danas kod vas u emisiji, niti bi se bavio ovim poslom i izdržavao sve to što se dešava meni, mojim prijateljima, porodici, saradnicima, da ne vjerujem da je promjena moguća.
Naravno da je promena moguća i menjali smo mi u našoj istoriji razne autokrate i razne sisteme. Naravno da je moguće. Teža je sad promena nego kad je demokratija i kad imate slobodne i fer i poštene izbore, pa narod kaže šta misli. Naravno da je teža, ali je sigurno moguće. To ne samo u Beogradu, nego u celoj Srbiji je moguće. A šta vam govori tih 36%? Pa govori ono čega smo mi svi svesni, a to je pad SNS. Pa ne treba nama istraživanje. Setimo se kontramitinga Aleksandra Vučića u Beogradu. Koliko ljudi je bilo na kontramitingu? Rekli su bit će ih 300.000. Pa 30.000 ih je bilo. I deo koji su dovukli autobusima se razbežao po Beogradu. Pa nije ni ostao da sačeka govor Aleksandra Vučića. Ne samo zbog kiše koji je krenuo u 6 sati, nego i ranije. Pa to vam pokazuje. Pogledajte primjer ovog nastavnika u Pirotu, koji rekao neće da trpi da ga maltretira neki direktor škole koji je partijski postavljen, a on ima sve sjajne rezultate i razne akcije, šta je se uradio. Neće više raditi taj posao, radit će nešto drugo, a nada se će sutra, kada se promeni vlast, da se vrati u nastavu. Siguran sam da je izabrao taj posao da radi sa decom, što voli to da radi. Sve više je takvih slučajeva. Hajde da nam kažete ono što možete da nam kažete. Šta se planira sutra? Šta će biti saopšteno sutra? Kada je to? Oko 10.30? Je li to jedno obraćanje? 5 poslaničkih grupa u parlamentu Srbije koje stoji tehnički iz ovih protesta koji se odvijaju već mesecima je prihvatio zajednički papir. Ja sam već rekao, ponovit ću, kolege iz Zeleno-levog fronta su dali predlog. Uradili su to na pravi način, nisu izašli u medije, nego su dali ostalim kolegama, svi su dali svoje primedbe. Mislim da vrlo lako smo došli do tog konačnog teksta koji govori o tome zašto to radimo i koji govori o tome da opozicija će sarađivati vrlo blisko i vrlo tesno u svim oblastima koje su važne u tom našem projektu dolaska do novih parlamentarnih izbora. Ja ne bih stvarno ulazio sa detalje, mislim da je bilo nekorektno. Dobro, da ćete dobiti taj dokument. Dakle, 5 poslaničkih grupa ide sa novim dokumentom. On govori o saradnji, o mogućim koalicijama, i ideološkim, ali i nekim koje nam mogu omogućiti sinergetski neki efekat. Govori o spremnosti da sarađujemo i sa nestranačkim ličnostima, i sa nevladinim sektorom, i sa svima koji žele sarađuju. To je tih 5 poslaničkih grupa koji, naravno, nemaju uvijek isti stav, ali odluke se donose većinom glasova. I stranka koju ja predstavljam, a nas tamo najviše predstavlja Marinika Tepić, vrlo često Borko Stefanović, smo i neki put ostali u manjini kod nekih odluka, odmah da vam kažem. Ali to je demokratija, moramo se učimo demokratiji. Ako nas je 5, kad 3 donese jedan stav, ovo drugo dvoje mora taj stav da prihvati. Pa ide. Malo bilo možda porođenih muka na početku, ali što ljudi više sarađuju, ja mislim da je sve bolje i bolje. Ja mislim da to i vi vidite u tome da zaista nema više međusobnih optužbi opoziciji, zaista su svi fokusirani na jedan cilj, a to su prevremeni parlamentarni izbori i pod uslovima koji su neophodni. Mi smo napisali jedan dopis ljudima iz Evrope, zato što je Srbija zemlja koja je zvanično kandidat za Evropsku uniju i kao navodno vlasti to želi, ne želi, građani većina želi. Bila je misija OEPS-a, gde imaju predstavnike ne samo zemlje Evropske unije, nego i neke druge zemlje. Ona je dala svoje preporuke, Evropski parlament, mi smo pitali njih šta radite vi, na tome se te preporuke ispune ovde. Nismo dobili nikakav poseban odgovor. Sada ćemo postaviti novo pitanje, vrlo precizno i jasno. Aleksandar Vučić najavljuje izbore. Da li za decembar, da li za proleće. Ako se ne primene preporuke OEPS, odnosno misije ODIHR-a ovde, kažite unapred, gospodo, da li će ti izbori biti demokratski i fair ili ne. Nemojte da sačekate ponovo sve da prođe, pa posle 6 meseci kažete svoj stav. Izvolite, kažite unapred. Da znamo svi, a mi ćemo se boriti koliko možemo i mi ne očekujemo pomoć od vas u promeni vlasti. Ne, to je naša stvar. Svako od nas će se sam izboriti za tu slobodu. I nikome nećemo dugovati. Dugovat ćemo samo sebi i naraštajme koje dolazi za nas da im ostavimo zemlju koju će moći da žive. Ti izbori u decembru ili izbori u martu ili na proleće, je li to ključno pitanje ili nametnuto pitanje? Kako to mislite? Pa mislim tako što, evo upravo u razgovoru sa nekim mojim sagovornicima, kažu to je nametnuta tema, to uopšte nije važno. Pa me zanima vaše gledište. Da li je važno da oni budu... Da, tako je. Da li je važno da oni budu u decembru i do kraja godine? Pa za Srbiju, s obzirom na dubinu krize i koliko propadamo, mislim da je važno da budu što pre. Da budu što pre. A da li je sad važno 2 meseca što se tiče Stranke slobode i pravde, to zaista nije ključno pitanje. Mi moramo da budemo svesni da je naša danas stanje u državi, naš dug, ekonomska propast, sve ovo što se dešava, sada zahteva
jednu ozbiljnu pomoć Evrope i Europske unije i za Srbiju i za ceo ovaj region, koja po mom mišljenju se sada meri u nekoliko milijardi evra bespovratnih sredstava koje treba dati nama i celom regionu dodatak da bi mi mogli da se izvučemo. Na kraju krajeva tolike pare su dali zemljama Europske unije zbog korone, mi smo dobili 1%, pa možete sad, gospodo, malo da održite kesu i za nas, i mi smo građani Evrope. Za 3 godine kad bi ovi ostali na vlasti, ova vlast, ja mislim da ni 15 milijardi ne bi bilo dovoljno, a to nam niko neće dati. Mnogo vam hvala što ste bili naš gost. Hvala i vam. Hvala najljepše. Dragan Đilas je bio među nama. A sljedećeg meseca će se navršiti godinu dana od nesreće u kojoj su poginule 2 osobe posle rušenja visećeg pešačkog mosta u Ovčar Banji. 5 osoba tada je, da vas podsjetimo, teško povređeno. Više javno tužilaštvo u Čačku, koje vodi ovu istragu, ni posle godinu dana nije uspjelo da utvrdi ko je odgovoran za tragediju koja se desila. Prilikom rušenja visećeg mosta u Ovčar Banji nastradale su 2 osobe, a više njih je teško povređeno. U pitanju su bili turisti iz Bosne i Hercegovine, koji su putokazi usmeravali ka ovom mostu. Međutim, za ovu tragediju još uvek niko nije odgovarao. Više javno tužilaštvo u Čačku nije nam odgovorilo dokle se stiglo u istražnim radnjama, iako smo pitanje ponovili više puta u poslednjih 7 dana. Pravnici smatraju da nema opravdanja za ovakvu dugu istragu i da se očigledno ide u pravcu da se sve zaboravi. Zakonom o uređenju sudova i zakonima koji uređuju rad javnog tužilaštva predviđeno suđenje u razumnom roku. Evo vidimo da ni dan danas nemamo odgovorne, vidimo da ni dan danas istražne radnje su u toku. To vam govori da u suštini niko nije ni osumnjičen, nego u toku 5 krivičnih postupaka pa se radi provera nekih činjenica i tako dalje. Sve u svemu smatram da to ukazuje da su institucije u priličnoj meri u ovoj zemlji, pa da kažem, zarobljene, devalvirane. Po mišljenju našeg sagovornika, odgovornost je lako utvrditi, pogotovo ako se ima u vidu da su građani godinama upozoravali na loše stanje mostova. Mislim da tu pre svega treba obratiti pažnju na to ko je vršio inspekcijski nadzor, kako je taj inspekcijski nadzor vršen i ko upravlja tim područjem na kojem se nesreća dogodila. Sa druge strane, politička javnost nije iznenađena postupanjem čačanskih tužilaca, jer su i sve ranije prijave protiv vlasti glatko odbacivali. Da živimo u nekoj uređenoj državi, kao što nažalost Srbija trenutno pod SNS vlašću nije, mi bi do sada imali sve razrešene situacije, imali bi odgovornost. A odgovornost u smislu da taj sistem funkcioniše i da vidimo da se to više nikada ne desi. U međuvremenu, srušio se još jedan most, znatno veći, igrom slučaja, aktivizmom jednog meštanina, izbjegnuta je veća tragedija, tako da opet i tu zakazao sistem. Znači da nije bilo tog pojedinca, sistem tu nije odreagovao kako treba. Godinu dana nakon tragedije na mestu srušenog još uvek nije izgrađen novi pešački most, ali su postojeći osposobljeni za korišćenje zamenom dotrajalih daski. Tragedija u Ovčar Banji nije jedina koja se prošle godine dogodila u Čačku. Na ovom mostu u Jančićima život su izgubila 4 mladića jer punih 30 godina nije bilo ograde koja bi zadržala njihov automobil. Godinu dana nakon tragedije ograda je postavljena. Čačansko tužilaštvo smatra da i za ovu tragediju niko nije odgovoran. Iz Čačka za Televiziju Nova, Nebojša Jovanović. A vi ostanite uz nas. Posle reklama slede i ove priče. Vidjet ćete kako su na ime Crvene zvezde nekadašnje fudbalske vedete izlomile jezik pred mikrofonom. Vodimo vas danas u obnovljenu kuću čuvenog pisa Radoja Domanovića u Topoli. A uživo ćemo saznati i čuti sve o uticaju lista Lice ulice, kome i kako svako od nas može da pomogne. Među nama smo ponovo. Fudbaleri Crvene zvezde poraženi su na startu Lige šampiona od Manchester City-a rezultatom 3-1. E sada, iako je Zvezda povela u finišu prvog poluvremena golom Osmana Bukarija, šampion Evrope je preokrenuo tok utakmice posle pauze i ubedljivo pobedio. E sad, svoj sud o duelu u britanskim medijima dale su i legende premijer Lige, Thierry Henry, Mika Richards i Jamie Carragher. Ovu ozbiljnu i zaista stručnu analizu
opisuje u potpuniju i jedan komičan trenutak kada su oni pokušali da izgovore naziv srpskog kluba i pogledajte kako je to izgledalo. Titi, could you give us a... Crvena zvezda. Crvena zvezda. Why are you laughing? That was good! Come again, Titi, please. One more time. Crvena zvezda. Crvena? Crvena zvezda. Come on, Kate. You'll go. No, I'm all right. I'm good. Dobro, idemo mi dalje. Udruženje žena Oplenac, isto Pole, je obnovilo kuću Radoja Domanovića. Želje im je da ta kuća Pisa postane jedno od znamenitih turističkih lokacija. Sada kako izgleda rodna kuća našeg najvećeg satiričara, to će nam pokazati naša Zlatija Lapović. Zlatija? Draga Marija, samo mi ćemo da se ispravimo. Ne samo da je obnovila, ona je zapravo uredila već postojeću kuću Radoja Domanovića i iz udruženja žena Oplenac. Sa nama je naša Ana Nikodijević. Ana, evo, mi smo rešili da prvo krenemo od biblioteke, je li tako? Tako je. Nalazimo se u jednom delu rodne kuće Radoja Domanovića, u istorijskom odeljenju gradske biblioteke iz Topole, koja nosi isti naziv kao i naš najveći srpski satiričar. Nažalost, ovde je nekada bio, imali smo volontera koji je vodio račun o ovoj biblioteci i o kući, a sada nema nikoga ko bi svakodnevno ili barem svakog drugog dana bio ovde. Od 2015. godine, kada je ovaj objekat stavljen u funkciju, to jest izvršena je kompletna rekonstrukcija, pa do 2019. godine, nakon rada volontera, nažalost zbog smrti, ova rodna kuća je bukvalno bila prazna. Znači, nije imao ko da vam otvori vrata. 2019. godine, pre korone, Udruženje žena Oplenac dobilo je na korišćenje od Gradske biblioteke iz Topole ovaj objekat. Mi nismo imali svoje prostorije, tako da smo spojili lepo i korisno. Članice Udruženja žena su se potrudile da ovaj objekat stave u funkciju, da bude otvoren. Sastoji se iz dva dela. U jednom delu gde upravo se nalazimo u sobi, pokušavamo na sve moguće načine, onoliko koliko možemo, da prikažemo kako je bilo nekada u vreme Radoja Domanović. Prethodan deo je biblioteka, a prostor u koji idemo je prostor Udruženja žena, gde se nalazi naša stalna postavka, postavka udruženja, šta sve naše članice rade. I pored svega toga imamo jednu jako važnu stvar. Održavamo razne manifestacije, ono na što sam ja jako ponosna, a nadam se i većina nas, Topolaca, već treću godinu zaredom, Domanovićevi dani od 17. do 19. avgusta, Miholjski susreti sela i mnoga druga kulturno-umetnička dešavanja, a i ono što je, smatram, isto važno, druženja koje su jako bitne u današnje vreme tehnologije. Joana, ja vidim koliko vi uživate i dok pričate o tome, a i vidi se i po duhu koji ste vi zajedno, naravno, sa vašim članicama Udruženja žena Oplenac unele u rodnu kuću Radoja Domanovića. Jeste, jako puno, protkano zaista sa jako puno emocija. E sada, ono, što je jako važno, jako bitno za budućnost, je stvar da moramo onako na mnoga vrata zakucati. Oni ljudi koji nam mogu izaći u susret da gledaju ovo sad vašu emisiju, neka nam se jave. Znači, prosto trebamo, ono što je nužno i neophodno, da imamo osobu koja je stalno zaposlena, makar tri puta, znači nedeljno, da je rodna kuća otvorena. Mi smo se trudile, žene, zaista između sebe dolazile. Ja sam stalno otvarala vrata, ali svaka od nas ima svoj privatan život, svoje obaveze, zaposlene smo, radimo na selu, tako da to baš i nije onako, izgledalo je jako neozbiljno. Da stavimo, kada dođete u Topolu i zaberete Topolu za turističku destinaciju, imate jedan ovakav lokalitet i onda zaista bilo bi jako lepo da rodna kuća bude otvorena makar tri puta i da ovaj istorijski lokalitet stavimo u turističku ponudu naše Topole. Ana, hvala najljepše.
Veliko hvala i vam. I vi slobodno, znači ne propustite priliku ukoliko dolazite u Šumadiju, nikako nemojte da zaobiđete predivno ovsište pokraj Topole. Posetite kuću Radoja Domanovića, ali pre svega javite se ženama iz udruženja Oplenac koje će vas srdačno i otvornih vrata dočekati i pokazati vam sve lepote ovoga kraja. Majo. Hvala ti mnogo. Hvala, bila je ovo naša Zlatija Labović.